Mi smo davno bili u Smederevskoj Palanci, ima tome, boga mi, nekih 14 godina ili 12-13 godina kad smo bili na bazenima. Bilo je jako lepo, zaista letnje vreme, letnja šema. Prvi put smo sad ovde jer mi zaista pamtimo sve gde smo prošli. Prvi put smo u ovoj sali, mala je, skockana onako, ali je fino, slatko je. Mislim da će ljudi, svi oni koji vole ovaj zvuk grupe Legende, naravno sa našim gostom, mojim drugarom Stefanom Petrušićem koji je krenuo u ove vode, kao jedno talentovno dete i naravno evo i pevao pesme grupe Legende, na kraju kraja jednu pesmu snimio, tako da će večera s njima da izvede i izaći sa mnom tamburaše, naravno i to smo spevali zajedno, tako da će se javi on svojim, kako se zove, Palančanima, naravno sa grupom Legende večera s novoj sceni. Mislim da će biti jako lepo jer već imamo puno ljudi koje znamo, koji su naši prijatelji, tako da je ovo jedno druženje sa prijateljima, nazovite tako, i onima kojih je ono što je ostalo resta, što kažu u sali, mali broj koji vole grupu Legende. Oko 19 albuma, od toga 16 svaki za sebe, a 3, to je ako gledamo ono izdanje uživo, kompilacijska neka i tako dalje, onda preko 1800 koncerata, ne znamo koliko po zemlji i svetu, baš koncerata, bez drugih onih svirki nastupa, drugog karaktera, što kažu kad je za firme i tako dalje, za neke lične proslave privatne, 53 Sava centra puna do sad u karijeri, dobili smo plaketu Sava centra za 20 godina neprekidnog rada kao jedino ime sa prostora ex Jugoslavije. Pre neki dan smo dobili, sa ponosom to ističemo, od Kulturno-prosvetne zajednice Beograda za doprinos kulturi Srbije Zlatni Beočuk kao priznanje u karijeri koja se dodeljuje zaista. Među nekoliko imena koji su zaista vrlo i ovako, kako bi rekli, gabaritna, koja se dobila i za životno delo, i među nama, eto, ima ih još nekoliko i sveta muzike, tako da su to neke reference i na kraju krajeva, evo mi smo sad ovde večeras, prekosutra smo već u Sarajevu, potom 23. Mladenovac, 24. je Bosanska Gradiška, 25. Kikinda, grupa Legende radi neprestano i kao jedan perpetuum mobile, zaista mi iz godine u godinu kad krenu, ovo je već neki 32. treći koncert od Sava centra od februara meseca. Se borimo za to da mi ljude ne lažemo. Mi nastupamo u punom kapacitetu uvek i dogod je tako, nećemo staviti ključ u bravu. Dajemo se od sebe, da znamo da dolaze prvo ljudi koji nas vole, ljudi koji su platili kartu, mi to izuzetno poštujemo i cenimo, jer smo uvek bili smisleni od početka naše karijere kao ljudi koji su iz naroda. I ono što je bitno reći, recimo da nas 3-4 generacije slušaju i time možda kažemo da pripadamo celom narodu, zaista, od dece od 5 godina do onih do 95, zaista. I to je velika stvar i time možemo se pohvalimo kao retko ko, da je širok dijapazan godina koji nas sluša. Mislim da ćemo učvrstiti kod onih koji veruju u grupu Legende sve ono i malo podići na viši nivo emotivno sve ljude u sali, napojiti ih nekom novom energijom i isto vreme neke koji možda nisu dolazili, ako ih ima među ovih 300 i nešto ili nevernih toma, da shvate da grupa Legende ne postoji tek tako 25 godina i da svi ovi ljudi koji dolazi plaćaju karte, ne plaćaju tek tako. Tako da mislim da obećamo jednu, bit će nekoliko novih numera, za one koji nas nisu dugo čuli, od te 2002. boga mi ima puno novih numera, ali najnovije dve koji izdanju Grand produkcije to naličije i Egda mogu sve, nešto što se već zavrtelo i pošto je na YouTube-u ima jako brzo postalo jako slušano, znači ima razloga da i večeras budu prezadovoljni tim pesmama. Ti si tu.
posvatio da si bila tu. Evo u našoj 26-godišnjoj karijeri da smo ponovo sa vama u Smederevskoj Palanci. Nismo bili onoliko puta koliko bismo želeli, možda i vi i mi, ali eto, to je sled nekih okolnosti. Međutim, ono što je najvažnije je da smo među prijateljima. A kako i koliko ljubav prema prijateljima jedan čovjek nudi, takve će i tolike prijatelje i zaslužiti. Kažu, kada Bog zavoli čovjeka, on mu podari prijatelja. Možete misliti koliko je blagodat Gospod spustio na nas kada nam je za prijatelje podario vas. Dobro nam došli i dobro nam došli. Stara sećanja.